Šta bi bilo da ga ne razblažuje ovaj dotok ovde? Darko je u pravu, onda ako on ovo zove cvetanje, onda ono tamo što smo mi videli što je cvetanje, nije cvetanje. Ovo je toliko, ja ovo zovem precvetanje. Ovo je ostavilo nekoliko milimetara već trag na zemlji. I tamo smo u maji u bebi našli, sam našla na zemlji i uzeli smo uzorak. Aha, odlično. Možete li se tu uzorkovati? Ja ću probati da snimim ovo ovde. Da ne upadnem. Da.